mine, da li je preterala? Ja se i dalje smatram osobom koja je osoba iz naroda i baš me briga da će neko da misli da sam preterala, da je ta osoba meni činila zlo i neke stvari, ne to što je samo uradila to javno, nego mnogi drugi stvari koje su se dešavale, njena porodica. Tako da ne mislim da sam preterala i tu opet sam stala iza svojih reči. Znači ja kada nešto kažem, ja stojim iza toga. I eto, to mi se desilo da su neki ljudi napisali, mislim da su dobili amneziju šta je ta porodica meni radila pre svega ovoga. Tako da, to je to poslednji slučaj gde su kao počeli nešto kao ljudi da me osuđuju, da sam ja, sad ja treba da budem kao, meni je licemerno da ja počnem da pričam nešto lepo za neku osobu, za šta ne mislim, da je kao ja izvanem fina. Ja ću stati iza svojih reči. I tako treba upravo i Mirka ako stoji za toga, stoji, ja stojim za toga da je loš primer, da žena treba da se moja. Ako u budućnosti oni budu